Jeste bre ljudi, evo nas u drugoj epizodi Street Race Rivals. I tu smo stali, koliko se ja sećam, moja kućica, nema turbo, ne veze. Danas ćemo samo malo da se zezamo. Juče sam uploadovao video, onaj prvu epizodu, ovo je druga. I danas ćemo se trkati, sakupljamo pare za bolji motor. Ako se podrazumeva na motor, znači motor za auto. I krećemo. Bla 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 bla. Dobro. Čujete taj zvuk motora. Good. Ovo auto tu s kim se trkamo on jako brzo auto. Ali čujete ovaj motor, nije nešto. Vidite, a onda kad kupimo onaj novi, onda će se čuti. Idemo, 100, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, ste vidjeli ljudi? 110, 109, 54, oho, 640. What? Njet. Ja sakupljam pare sada. Juče sam mogu sakupiti tih para da kupim taj glupi motor, a on mi izbaci na buđi auto i kao dobit će još nešto novo, tuki moj si dobio nešto novo. Kurac sam dobio nešto novo. Ovo je brzo pored mene. Sad je on u vojstvu. Ali gledajte se da ovo se ostavlja, ne? Zostavljanje. Nje. Dobro. Đubre. Lejt. 100, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 109. Sad kad kupim novi motor. Opa, bato! Opa, pogledajte zvezdica. What the fuck? 1+4. Ovo je to. A ovaj motor daje... Gledaj to ljudi. 2.9. Da misliš da daje više, ono manje da... Dobro, ajde. Ne veze, ali ovdje ćemo biti duplo brži. Evo gledamo. Upravo sam gledao Jasnštajn. Da se ne moram ponovno predstavljati, možete pogledati moju prošlu epizodu. Isto Street Rivals. Isto prva epizoda. Tad mi se vratio stari svijet. I to mi baš jako čudno i to mi sad iznerviralo jer neki će pomisliti da čitujem i onda šta ti čituješ, niko te neće tako gledati i ta sranja. Nisam čitao, znači ko neće da me gleda, ne mora. Nek ne piše u komentaru, neko čituje, nemojte ga gledati, čituje. I tako to. Zato što neću to da imam u komentarima i ako neko mislim. Pa tako da nešto piše. Bezazleno, mislim, ja ću njemu lično napisati komentar da je glup. Jer tako isto nekim dođe na nečiji video i onda kao, niko nisu ni snimili, ne znam ni kako se uključuje kamera, ni tako to. I onda dođe onako, pa to ti glup video, ti ne znaš da praviš dobre videe. A to neko je početnik, kao ja što sam sad početnik. I neko je početnik i dođe u komentar i napiše mu ti si glup, ne znaš da snimaš. Pa mislim dobro ajde, ima nekad pravo da misli da ne snima dobro, ali ne mora da piše tu komentare da se vide, pa mislim si se brže od mene, neću. Znači, ako neko hoće da snima sa mnom, možemo da igramo ovo u dvoje, ovaj Street Rivals. Ima opcije da se igra u dvoje. To je dobro.
Moj prošli kanal je bio isto nosi isto ime, Serbian Games, ali neki kreten se usudio i naravno izbrisao mi kanal. Zato što sam za dan imao 200 i nešto view, 260 i nešto za jedan dan. I za jedan dan sam sakupio, koliko sam bio sakupio? 20 i nešto subscribera za jedan dan. Neki dođe i usudi se to. Mislim, brate, nek se javi ko je. Neću mu ništa reći sam samo da mi vrati kanal, ali mislim bez veze mi to. Nekom uzeti kanal, pa ja gastu storiesu, da uzmem kanal, brate, bit ću najpoznatiji u Srbiji, ali neću. Hoću da snimam lično svoje ili lično svoj kanal, da imam lične svoje fanove, da imam lične svoje subscribere i tako to. Jedan trening uskoro. Sad me mrzići. Ali otiću, ajde. Prvo, nisam već bio na 2 treninga, mrzela me ići. Jeha! Šest 40. Šta hoćete da unavre? Mrš! Ti mene naš. Mrš! Da, ubiju. Ili ovo. Blok. Sviđa mi se, ne sviđa mi. Dakle, ostane crn mi je dobro. Sam minuta snimam. Kako se zove, htio sam samo da vam kažem. Što sam htio da kažem? Zaboravio sam. Nemojte mi zameriti, zaboravljam stvari. Put sam od odsade, pa sam odlučio da snimam. Sam sam kući, Keva na poslu, Čale isto. Ja sam kući. Idemo vrati u Hrvatsku i to znate svi. Da sam što da kažem, nemam pojma što sam htio da kažem. Opet sam zaboravio što sam htio da kažem. Brum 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 brum. Pobjeda, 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 pobjeda. Vidite, imam još jednu trku. Ta još jedna trka da se odigra i onda kud koje mjeli moj, kako bi to rekli stari. Čuo da ga pobjedi, ovo će biti neizmenično, pogledajte, 387, 387, isti auto. Samo ko bolje krene. U pitanju je lični start. Good. Sad je u pitanju menjač. Mame ti ga nabijem. Opa, brži! Drž ga! Malo sutra je brži. Volite, ja sam pobjednik. Yes! Dobre! To! Vidimo koja je razlika. Gledajte, razlika, stotinke su u pitanju. Motherfucker. To bi bilo sve, znači trebam još malo para. Možda neću da snimam ovo dok ću kupovati motor, ako vi želite, ne želite. Aj snimit ću i to, ide moj rank. 100.000 ti sam. Ali dobro, nema veze. Da idemo. Gdje je Luka? Ne, Luka ovo igra. Ja vam bolje. Da vidimo, tražimo onog mog prijatelja Aleksandar Nikola Tikvicki, Filip Gordon Tikvicki.
Stanić, Lazarević, Janko. Nemam goriva. To je bilo sve. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Imam još jednu, tamo, može, ajde, odigrat ću još to. Seru se. Brum, brum, brum. Opa, ko je zastavljen? Zastavljam ga u prašini. Gledajte ovo fanovi, kako ga zastavljam, nema ga ni na vidiku. Vam dobro imitiram. Evo ga, no je rekord! Ovdje ga. Neću. To bi bilo sve. Ćao!